Predsjedniče, hoćete dati reč po Poslovniku koleginici? To je prioritet, pa ću ja nastaviti. Dao sam vama. Jel hoćete ili nećete? Ali Poslovnik ima prioritet, zar ne? Jel hoćete da govorite ili ne želite? Želite. Dobro, poštovani narodni poslanici i predsjedniče Skupštine, pokazujete i dalje kako se sprovodi nasilje u ovom domu, što vama nije strano. Nasilje je drugo ime za Srpsku naprednu stranku. Punih 11 godina vlasti vaše u Srbiji promovišete i sprovodite nasilje i institucionalno i vaninstitucionalno na svakom koraku i ostajete i dalje verni tome, ali nećete još dugo, jer očekujemo da već od Svetog Nikole stvari u Srbiji budu drugačije, a svako ko je to radio će morati da odgovara u nekoj normalnoj i uređenoj zemlji kakva će biti u budućnosti. Najpre, što se tiče zakona, u 60 tačaka i 53 zakona nalaze se i oni koji se tiču medija, odnosno vašeg predloga da po svaku cenu vratite državu u vlasništvo medija, i to zato da bi se borili protiv istine u Srbiji, i to zato što niste u stanju da se pomirite sa time da postoji neko ko nije pod vašom kontrolom, koga vi ne finansirate iz budžeta parama svih građana, kao što su televizije N1, Nova S, i sad hoćete da ih ugasite po svaku cenu, kako se ne bi slučajno čulo ono što se ne može čuti na RTS-u, Pinku, Hepiju i drugim medijima. Naravno, REM je tu da sekundira i da uradi sve što treba suprotno zakonima, kodeksima, kako bi se sprečila istina da dođe do građana Srbije, ali govoriću o tome u narednim danima. Samo ću sada reći jednu stvar. Telekom, od koga ste napravili kravu muzaru, i to ste najbolje pokazali kroz akvizicije, kada ste, gle čuda, kupili kroz Telekom preduzeće Copernicus Technology za 195 miliona evra, koje je u tom trenutku vredelo 10 miliona evra, da bi to isto preduzeće kupilo televiziju Prva i televiziju O2 za 180 miliona evra, i sada ponovo pravite situaciju da Telekom treba da kupi te iste televizije, gle čuda, od tog istog vlasnika. Pa to nema nigde na svetu. Takva pljačka države koju vi sprovodite ne postoji nigde. Pritom, za cenu koliko ste platili Copernicus kroz taj Telekom, PKB sa 17.000 hektara ste prodali duplo manje, skoro duplo, za 105 miliona evra. Tako vi raspolažete državnom imovinom građana Republike Srbije. Podneo sam krivične prijave. Nikada me niko nije pozvao 16. decembra 2022. i za Telekom akvizicije i za PKB. Što se tiče te borbe za medije, vrlo je važno reći zašto to radite. Zato što vam je to alat da lažima, manipulacijama, dezinformacijama i propagandom promovišete nasilje u Srbiji, protiv koga ćemo se mi boriti, i napadate i opozicione lidere, političare lažima koristeći nacionalne frekvencije, tabloide vaše koje finansirate iz budžeta parama svih nas, i naravno činite sve da targetirate svako ko se usudi, bilo da je političar, sportista, profesor, ko god on bio, pa tako i mene. Ovih dana je kampanja se približila i dejstvujete, pa pošto nemate šta protiv mene, jer ste sve moguće istrage sproveli u opštini Trstenik u zadnjih 15 godina tražeći mi crno pod noktima, nikada me niko nije pozvao ni na informativni razgovor. Policija je sve živo istresla i nema ništa. Vi ste smislili sada da novu brutalnu laž, odnosno staru brutalnu laž, ponovo reciklirate pod upravom vašeg šefa, bivšeg predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, i kažete kako sam ja ukrao sa tastom nekih 50 miliona, nekad kažete 300.000 evra, nekad 800 i tako dalje, pre nekih 15 godina. Znate, imam za sada dve presude, i ja i taj moj tast koga ne vadite iz usta, i 2022. 20. oktobra protiv Objektiva, i presuda 11. aprila 2019. godine pravosnažna protiv Srpskog telegrafa, za sve ove stvari i sve druge laži koje iznosite o meni. Imam na desetine tužbi, ali vama ne smeta, nemate ni časti ni morala da tako napadate ljude i tako možete reći da se ubio čoveka, kao što ste to govorili za Sašu Jankovića nekad u kampanji, ali je to ravno onome i onoj istini kad vaš bivši predsednik kaže da je u moje vreme nastao Zemunski klan.
Toliko o svemu što vi govorite i o meni i o drugim kolegama iz opozicije. A tu ima i časnih ljudi koji sede ovde, ne znam zašto, trebali bi malo da se postide oko svega ovoga. Što se tiče budžeta, ovo je predizborni budžet za bogataše, gospodo. I ne čudi to, jer ste se nafatirali ovih godina i napunili džepove, vozite skupocene automobile, šetate se po luksuznim letovalištima, vozite jahte, pravite zgrade, kupujete hotele i sve to radi partija. Ko? Pa svi koji su oko vašeg predsednika Vučića. Hoćete da vam pokažem i neku fotografiju? Evo, pitajte Sinišu Malog, možda on prvi zna šta je sa stanovima u Bugarskoj i tako dalje. Ali strpite se malo, doći ću do toga. Dakle, što se tiče budžeta, kod Malog je sve nikad veće. Blagostanje, preporod i tako dalje. Povećanje ovoliko onoliko. Samo jednu stvar građani treba da znaju. To povećanje prihoda od 139 milijardi, 77 milijardi je PDV na uvoz. Dakle, Srbija se pretvorila u uvoznika i vi prihod tu predviđate kao i 18,5 milijardi za akcize na gorivo. Javni dug 35 milijardi sa predviđenih 6,6 u 2024. godini, novih 6,6 milijardi. Dakle, po glavi stanovnika zadužujete svakog građanina Srbije za 6.000 evra. Dakle, kad ste došli na vlast, 15 milijardi je bio javni dug, sad je 35, sledeće godine će biti verovatno i blizu 40. I toliko o vašoj ekonomiji i toliko o vašem vođenju države. Dalje, kad govorite o povećanju penzija, da li znate, gospodo, da u Srbiji poljoprivredni penzioneri primaju 15.000 dinara penziju? Koliko će biti to povećanje na njihovih 15.000 koje najavljujete? 1.500 dinara? Hoće od toga da žive? Ili oni koji primaju 20.000? I drugo, ne dajete vi njima penzije, niti im daje Aleksandar Vučić, daju svi građani Srbije. Oni su to zaradili, to su njihova stečena prava, gospodo. Nikome vi ne dajete milostinju i to penzioneri treba da znaju. Nemojte da vas lažu i da vas obmanjuju. Primaćete penzije i bolje i veće kad ova banda koja krade po Srbiji 11 godina ne bude mogla više to da radi. Kad bude bilo više para u budžetu, tad će biti za veće plate, a biće i za veće penzije. Dalje, govorite o nekakvim infrastrukturnim projektima, pričate tu o putevima, o stadionima, imate 540 miliona za stadione, govorite o putevima koje plaćate 2 puta skuplje, o tome ću govoriti vrlo brzo, ne sekirajte se, ide vreme za to. Ali reći ću samo Moravski koridor. Sa 500 miliona evra, koliko je CIP taj projekat procenio i rekao da je to projektovana vrednost, izaći će na 1,5 milijardu evra. To je Srpska napredna stranka i gradnja pod vama. Sve to će na nos izaći građanima Srbije, jer krediti koje uzimate do 2037. godine su sa rokom vraćanja. Vraćaće naša deca, vas to očigledno baš briga za to. Dalje, rasprodajete nacionalna i prirodna bogatstva bez da trepnete. I evo vidim neki dokument pre neki dan na Vladi je bio vezano za Ziđin i za Bor. Znate šta tamo piše? Ziđin je povećao proizvodnju zlata sa 2,5 na 6,4 tone zlata godišnje, a bakra sa 91.000 tona na 316.000 tona. Pritom, mi od toga imamo 3% rudne rente, najmanje u svetu. To vi radite. 11 godina ste na vlasti, mogli ste da promenite i rudnu rentu i sve što treba, ali se vi talite, jer rade vaše firme za to. Što se tiče puteva, da vam kažem, za kredite koje ste vi uzeli i zadužili građane Srbije i našu decu, mogao bi da se sagradi autoput do Pekinga od 7.000 kilometara. Toliko o vama i vašoj vlasti. Naravno, tu su firme Zvonka Veselinovića koje su glavni izvođači, Milenijum tima koji 323 miliona evra zaloga ima od javnih preduzeća. Sve radi za javni sektor. Virom grupe koja snabdeva sa ugljom već duže vreme, imaju 58 miliona evra zaloge i to su sve vaše firme, to su oni koji imaju jahte, vile i sve su povezane sa visokim vrhom države, odnosno Aleksandrom Vučićem i svima koje je on postavio bilo gde. Što se poljoprivrede tiče, za 13 milijardi ste smanjili budžet i dok cela Evropa izdvaja između 35 i 40 miliona, odnosno procenata budžeta za poljoprivredu, vi se hvalite sa 6. Nema 6. Zbog tog budžeta koji u zadnjih 10 godina nije bio ni 5% za poljoprivredu, danas je ona potpuno uništena, uvozimo luk, uvozimo krompir, uvozimo pasulj, uvozimo iz Albanije paradajz
uvozimo meso i što je najgore uvozimo hleb. Ako niste znali, gospodo naprednjaci, Srbija uvozi hleb i to 6.000 tona vrednosti 6,8 miliona evra. To je vaša politika kojom trebate da se hvalite. Dalje, što se tiče indeksa ekonomske snage Srbije, tu možemo da kažemo kako stojimo. Je li tako, ministre? Pretposlednji u regionu. Samo je Makedonija iza Srbije. Hrvatska, Bugarska, Bosna i Hercegovina, Rumunija, Crna Gora, Albanija, svi su ispred Srbije. Ali zato, po indeksu kriminala smo prvi u regionu. Čestitam vam na tome, barem smo po nečim prvi. Po indeksu kriminala. To je uspeh Vučićeve vladavine u ovih 11 godina. Dalje, životni standard kažete, je li? Pa vidite, životni standard nema u državi u kojoj korupcija vlada. I zato danas građani Srbije sa svim tim vašim povećanjima o kojima govorite mogu da kupe manje nego pre 10 godina što su mogli da kupe i to je takođe jedan od vaših rezultata. I naravno da neće vaš budžet koga planirate rešiti probleme, niti napuniti džepove građana, niti kupiti udžbenike, niti poboljšati zdravstvo u Srbiji, niti pojeftiniti hranu, niti obezbediti građanima sigurnost za njihovu decu. Ništa neće uraditi, osim što ćete vi nastaviti da punite vaše džepove i što je glavni pokazatelj toga kako se u Srbiji živi jeste da 70.000 ljudi je u jednoj godini napustilo Srbiju. To je rezultat sve vaše politike, gospodo, bajki i priča koje ovde godinama pričate. I još jedna stvar. Znate, jedan od velikih uspeha koji ste postigli je to da u Srbiji nikada nije bilo više milijardera. Dok građanima Srbije šaljete izvršitelje da im deru kožu s leđa, izbacuju iz svojih kuća zbog neplaćenih računa za struju jer ne mogu da plate, a u budžetu ste predvideli 70 miliona evra manje za socijalu i za decu i za socijalno ugrožene, vi, gospodo, stvarate novu kastu milijardera. To ste vi koji sisate kao pijavice sve što možete sa državne kase. I to nije slučajno, jer onaj koji treba da se stara o finansijama ima sledeću biografiju. Siniša Mali. Dakle, čovek koji je omogućio da Alta banka Davora Macure kupi 1,82 milijarde eura imovine, državne imovine za 51 milion eura. Vlasnik 24 stana u Bugarskoj, 95.000 evra bez porekla naterao svoju ženu po njenom iskazu da prijavi da je to nasledstvo njenog oca zbog Agencije za borbu protiv korupcije koja ga istraživala. U kompleksu Oaza ima stanove kao i na Kopaoniku. Porodična firma Kompost Grup prisvojila nelegalno 10 hektara državnog zemljišta. Vlasnik je 45 računa u raznim bankama u Srbiji, kao i vlasnik firmi u ofšor zonama, Britanskim Devičanskim ostrvima, Švajcarskoj, Hong Kongu, gde je samo u jednoj jedinoj transakciji prebacio na svoj račun sa firme Alezio Investment 525.000 eura. Brat Predrag Mali živeo u stanu Millennium tima, vozio Audi Millennium tima, radi za Millennium tim, kao i vi, to je ovaj glavni izvođač Srpske napredne stranke, a isto tako supruzi se pohvalio kako je 24. aprila uradio veliki posao i srušio objekte u Hercegovačkoj u Savamali. I naravno, ono što je glavna stvar poslednja, a to je da je plagirao svoj doktorat i dokazano je bio uključen u krađu intelektualne svojine. Kad takav čovek brine o državnim finansijama, onda ne treba da vas čudi što je to tako. I da znate, gospodo draga, doći će dan kada će u ovoj zemlji vladati zakoni, institucije raditi svoj posao i ispitaće se sve šta ste radili, ali neće pisati o tome tabloidi i neće lagati, nego će to raditi pravosuđe, tužilaštvo i policija. Zahvaljujem.